od ukupno 50 odbornika, te da postoji potrebna većina za rad i za odlučivanje. I stavljam na izbor na glasanje izvodi zapisnik. Konstatujem da je Skupština usvojila izvodi zapisnika sa 75, po protiv, 2021. godine. Otvaram raspravu, da li se neki javljaju? Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, imenovanje predloga za dodelu javnih priznanja. Ivana Rakovica, Miloš Sinić. U Rakovici budu uređeni i dostupni saobraćajna infrastruktura u opštini, dok je podignuta i bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Iz oblasti obrazovno